Pa ne. Ju, slatka moja živkice, otkad te nisam videla? Dobro mi izgledaš. Da mi te ne urekne. Ej, Šivka, da znaš, nikad te nije tako ubrao sreće kao ja. Zdravo, Živka, ja sam tebi dolazio, ali si bila mnogo zauzeta. Slatka moja živkice, Boga mi, ja sam uvek tebe najviše volila od cele familije. Dobro. Pa, hvala vam što ste došli i izvolite sediti. Oprostite Boga mi što vas sve ovako zajedno primam. Pa znam ja i sama da nije red, ali prosto ne možete da verujete koliko sam ja zauzeta. Nisam ni u snu sanjala da je tako teško biti ministarka. Ali zdravlje Bože, doći ćete vi opet, doći ćete vi i drugi put. A kako si mi ti, tetka Savka? Pa, dobro. Dede, pa znam te što si ljuta, ali nemoj da misliš da sam te zaboravila. Ti, Daco? Ju, slatka moja živkice, otkad ja govorim mojoj Hristini, hajmo do živke. Red je da je čestitamo. Ko će drugi ako nećemo mi? Familija. A ona meni, nemoj bogati mama, godinu dana i prag nismo prešli, pa će sada reći smo potrošali zato što je ministarka. Da ti godinu dana nismo prešli prag, to je istina, ali to je znaš zbog onoga što ti je lajavala Hristinu. Ali opet, kažemo njoj, pa neka kaže sve da smo potrošali što si ministarka, pa ko će drugi da potrči ako nećemo mi, koji smo ti rod rođeni. Ti, Panto? Pa kako kad i kažem, Šivka, sve nekima naopako. Sad mi verim ako me malo svanem dok si ti na vlasti. Da ću nam zadržati ti svoje i podržati. Ne vidim ni tebe svoju. Čudnovato, a ba za mene kao da se mnogo viđam. Ne može čovjek svet ugoditi. Ako se zavučem u kuću, olajavaju me. Ako izađem u svet, olajavaju me. Pa bar kad bi samo svet olajavao, pa da ne mari čovjek. Ali familija, rođena familija. Pa ako neće familiju? Niko nikog ne olajava ako nema zašto. Kakva sam da sam, tek nisam položila maturu. Položila si ti sve ispite na svijetu, beštija jedna. Može biti, ali ja maturu nisam polagala. Pusti, dobro. Kako si ti, Tiče Jakove? Pa, znaš kako je kad živiš na parče. Đavo bi ga znao kakva mi je sudbina Živka. Pa, na parče sam se školovao, na parče sam bio trgovac, na parče sam bio činovnik. Ništa mi ne ide od ruke, sve nekako naopako. Ali se od uvijek tješe mi kažem sebi, Jakove, neka će i doći i tvoj dan. Pa eto, čekam, šta bih drugo, Živka? Da. A ti samo? Mene ne pitaj, ispi mi se Kiracija. A zbog čega? Zbog nepravde. Ceo život kolje me nepravde. Vi? Jel nam gospodin šta god rod? Kaže da je rod. Pa razume se da sam rod. Ja se ne sećam. Nije. Ja ne znam da je gospodin iz naše familije. Ja sam, znate, rod po ženskoj liniji. Pa eto, ja sam ženska linija, ali vas ne poznajem. Čuda. Kako po ženskoj liniji? Čiji si ti? Moja majka je još pre 20 godina umrla. I tada mi na samrti rekla, sinko, ne ostavljam te samog na svijetu. Ako ti što god u životu zatreba, javi se tetka Živki ministarki. Ona ti je rod. Nego znaš šta, Živka ti si mnogo zauzeta. To mi svi znamo. Pa ako hoćeš, kreni odmah na stvar. Ja samo jednom te molim, Živka, da me pomogneš da položim maturu. Neka me pita Živka pa će joj kazati. Pa ti, tetka Savka, sa tvojih 200 dinara ovdje mi se pope. Ja ću samo svoje. Pa dobit ćeš ti svoje. Zapiši Vaso da se joj da. Eto ti. Ti, Dace? Pa ja to, za Hristinu. Volila bih Živka da narediš da se prizna ispit i da se dete nazad primi u školu. Jer ovako je ostala na pola puta. Ona i jedan njen drug. Zajedno su se spremali za maturu, zavukla se deca u sobu i po ceo dan učila. Ubiše se učeći. Pa, na kraju njemu priznadoše zrelost, a ona tako ostade na pola puta. Pa ja to hoću, Živka, da narediš da se to prizna da se dete vrati u školu. Ti odleža robiju, a? Odleža tetka Živka i pošteno se tim oduži državi. Sad mislim da je pravo da i meni država oduži. Kako da se ti odleži? Tako, da mi daš državnu službu.
Pa, služba te je odvela na robiju. Svaki živ čovjek zgreši, tetka Živka. I ja sam pošteno doživio što sam pogrešio. I verujte, tetka Živka, neke mi se što sam bio na robiji. Mnogo sam stvari naučio koje ne može čovjek tako lako u životu da nauči. A ti, tačo Panko? Pravo da ti kažem Živka, meni za mene nije, ali jeste za ovo dete. Nekako mu Bog nije dao dar sa školu. Istra nije svjetsko. I na zanatu nije mogao da se skranjeci na 1%. Pa sam htio da molim ako može da bude drživi pitomac. A šta da uči? Samo da ga drživa primi. I sve jedno šta će da učiti. Ako hoće za mardanog lekara, ili hoće za kapnu muziku, i za profesora bogoslovija, ili za apotekara. Šta god hoće, samo da ga drživa primi. A ti, Sojo? Ja bih voljela, Živka, kad bi mogla nasamo da ti kažem. Pa ne može tako, ne. Ako smo svi mogli ovako javno, možeš valjda. Na posljedku, šta da krijem? Živka, ti znaš i sama da sam se ja razvenčala sa onim mojim nesrećnikom. Sud je donio nepravednu presudu, pa njemu dao pravo da stupiti u drugi brak, a meni nije dato pravo. Živka, ja te molim, ta presuda da se ispravi, da dobijem i ja pravo na udalju. Ništa više ja ne tražim. A ti, tača Jakove? Pa Živka, rekoh ti ja. Sve nešto na parče. Ništa mi ne ide za rukom. Pa kao, išao sam u školu, ali to nije išlo. Trebao sam da se školujem kad sam bio mlađi. Bio sam trgovnik, pa sve naopako. I bio sam i činovnik, ali pa opet ništa. Pa sam htio da te zavolim, Živka, da mi izradiš kakvu koncesiju, da naprimjer posjećam kakvu šumu. Računa, kad mi nije ništa, stvarno ništa pošlo za rukom, jedino koncesija može da mi pomogne. Dobro. Ti, Savo? Ja ću Živka ukratko ti kažem. Molim te lepo i kao rod rođeni da mi isplatiš državnu penziju. Pa, ti nisi nikad ni bio činovnik, jel tako? I nikad nisi radio u bilo kakvu službu? Nisam. Pa zašto onda da ti izradim penziju? Pa tako, kao građanin. Toliki svet ima penziju od države, što onda ne bi imao ja? Pa znaš, Savo, ti koji imaju državnu penziju su služili državi. Sad dozvolite, tetka, da vam ja kažem svoj slučaj. Mene su prije godinu dana izbacili iz službe. Nestala su neka akta iz moje fijuke i usled toga omelo se jedno izvršenje. Ne vidim šta sam ja tu kriv, jer na posljedku akta su akta. Izgubi se živ čovjek, te neće jedna akta. Ali stvar je već sad bila poprošla i kao što vidite, ja sam strpljivo godinu dana čekao da se to sve zaboravi. Morao bih se vratiti u službu sa unapređenjem, kako bih i ja sa svoje strane zaboravio nepravdu koja mi je učinjena. Eto, to je sve što ja tražim. Ujka Vazo, zapiši, molim te. Pera Kalinić nek se vrati u službu sa satisfakcijom. Je zapisao? Jesam. Onda dozvolite da u ime naše cijele familije blagodarim što ste nam saslušali, želje da se svojski zauzmete da ih ispunite. Dobro. Ono što mogu, učinit ću. Zašto da ne učinim? Onda dozvolite da kažem s Bogom, jer sam vas i suviše zauzela. Pa čekajte, da vam dam moje vizit karte, onako za uspomenu. Hvala ti, baš i hvala. Odene ću rano do gledala. Molim vas, meni dvije. Eto, s Bogom, Živka. Gde Savka, pa ne budi na kraj srca. Vidi, Živka, Boga ti. Bog te je duša, završi mi to. Molim te, Živka, pa nemoj da zaboraviš. Živka, ti, a Bog. Ako ništa ne bude molbe, a ja ću da položim maturu. Polažila si ti, čim si prohodala? Pa si lađe kar nosi. Trči vas, tu koši. Bez ću jedno. Izvini, Živka. Nije lako biti ministar.